Ljudi, kao što sam im obećao, igramo tog mastera u džungli. Ljudi, kao što znate, iskreno, hteo sam dosta dugo da ga igram, stalno mi ga banuju levo, desno, neke ludila, uglavnom nema šanse da izgubimo game sa njim, lud je. Iako je taj jungle nerfan, dokazat ćemo da je master još uvek jako, uglavnom lajkujte taj klip, stvarno mi je mnogo značilo. I naravno, ljudi, prvo želim kažem veliki pozdrav ovdje, cara, na ekranu, kako želim pozdrav, ili možete ozvaš kao što bez komentara što dono što u tom komentaru napišite hashtag banda, subscribe, pa sada banda, naravno lajkujte taj klip, inače ljudi svi ko možda ostati LOL account na Giveaway, sve što treba staviti klip, subscribe, kao sam skali nam notifikacije, komentar što možete želiti vidjeti kanalu. I naravno ljudi, nikad ne zaboravite o potlip su štrojima, kako vam sam zove, neverovatne stvari. Inače ljudi, kao što možete vidjeti, idemo brzo i urne, besno što se kaže sa masterom. Stvarno nam za sada dobro ide, jungle clear je iskreno sjajan, pogotovo za ovu stranu džungle koja je generalno njemu dosta i teža. Ali opet, kao što možete primijetiti, ide poprilično okej, što je sasvim sjajno. Imamo izgleda i dobro top lanera, mnogo volim ono kad mi varduju ovako nešto ili tako nešto, stvarno mnogo znači, iskreno ne zezam se. Inače, zanimljiva stvar, mnogo hvala svima koji ste ušli na one turnire na repeat GG-u i što se kaže hvala i meni, razumeš zašto će dosta vas dobiti RP, to je zapravo svi samo vremenom. Ali ono što je interesantno jeste da na repeat GG-u imat ćete dole naravno link u opisu sajta, imate novi turnir koji ima 5 miliona poena, što je bolesno, 5 miliona poena vam znači bukvalno, ali mnogo, mnogo, mnogo RP-a, pošto kao što i znate za 100.000 dobijate 1000 poena, što bi značilo da bi za milion dobili 10.000, što bi značilo da bi za 5 miliona dobili 50.000 glupih poena, što je stvarno ono bolesno po mom mišljenju. I iskreno, moguće je da dobijete sve te poene, to jest ne baš sve, ali naravno delove, tako da tehnički svako ko se pričali u taj turnir će imati neverovatne nagrade. I oni su na svom Instagramu Repeat Balkan izvukli pobednike za giveaway iz prošle nedelje, u sljedećem klipu ću vam najaviti giveaway za ovu nedelju, tako da to je neverovatno, idemo sa njima jako, stvarno eto želim da vam pomognem na najviše mogućih načina ove akauntove koje tehnički vi dajete da bi ja vama davao, to je isto jako dobro. Tako da stvarno ljudi, eto, pokušavam bar da vam se nekako odužim što pratite ove klipove i tako dalje. I ne samo što pratite ono, ja iskreno toga, najiskrenije vam kažem, nemam ništa, ne stavljam one kao reklame i to, tako da ono, nije mi ovo neki cilj, nego eto, ko me podržava, to mi mnogo znači iskreno, meni je to iskreno nevjerovatno, tako da eto, hvala vam. E sada, idemo da provamo da gankujemo mid ili tako nešto, zašto možemo, a imamo svega. Najbolje bi bilo, e vidiš sad, ovu Vi smo mogli da ubijemo, ili ona treći, ona ne zna da igra igricu. Okej. Da, nemamo dobro ništa. Ne mogu ovdje ništa, pošto ćemo mi samo pokupimo ovo. Ovaj je loot. Ko 213 dinara, ovo je retka situacija, ali baš je blesav. Tako da moramo provamo top, hoću da uzmem neki gank na početku, ako bi uzmem neki gank, bukvalno dobijam game, samo molim te, brzo. Ajde, Fiora. Kuća moja, buraz. Što ovo, brad? Mora napasti, gledaj ti njega, ma on je majmunčina, bukvalno majmunčina. Ajde. Tovari ga, molim te. Dobro. Slep je, na oči ne vidi, to je to, lagano, mrtve. E sad vidite ovako, imamo više ali opcija. Prva opcija Q, prva opcija stila, druga opcija stila i treća opcija stila, izaberi A, B ili C, koji odgovor želite, gospodin. Šalim se, mislim da će baciti flash pa da čekamo flash da bacimo Q, jer smo bili jako blizu njemu, ali to se nije desilo, tako da ono, prvi item, ovo je jako bitno, uzmite boots. E sada, ne kažem ovo kao, o, Đole je svemoćni, o, šta da uzmemo, ne, nego bukvalno ono u fazonu, uzmete boots zato što vam daje nevjerovatan attack speed, a attack speed na masteru je perfektan. Prvo i osnovno, ovaj build koji buildamo jeste neki assassin build, i on se malo više fokusira na magijam, hajmo tako da kažemo, iako ima dovoljno attack speeda zbog ove rune, a to je Halo Blades, i ne samo to, nego zbog boots. E sada, boots su vam ključne, iz više razloga, prvi i osnovni, na početku je mnogo, pogledajte vi samo kampove kojom mi brzinom, koliko mi brže uzimamo, uporedite sa prvim uzimanjem, dobro, sad vi rekli četvrti si level, drugo, ali mislim zbog brzine udaranja, zato što tehnički dobijate i ranije cooldown za Q magiju koja vam je perfektna, i onda vam ovo baš treba na početku, pogotovo kasnije kada izbuildate build, treba vam, jel tako, što više toga attack speeda da održite što više damage, znači to je cilj ovakvog tipa builda, hajde tako ćemo reći, tako da ovdje ću baciti control var na brzinu, da provarimo možda neki vardovi nešto, ništa od toga, bacit ću ovdje control var, zašto ne, ova je pokupila krabu, bukvalno sada, tako da, ok, to. To sam im pretpostavio da se nalazi, vidite ono, nemam ni problema ni sa vardovima, ni sa čim u suštini. E, inače, by the way, ovaj lik je trebao da pika AP-a, ja piko već master, ono prvi pik bio fazon, što je opet malo loše, ali ono, htio sam da igram svakako za klip. I on, brate, samo menja, Seraphine uzima i ona, kaže, brate, igram zbog Fiza, znači, ne mogu Seraphine na Fiza. Ja onako već se malo zapitao, rekao, šta li pričao? Kako ovo ovako, daj se ovaj, baci luti. Ovo je dobro zapravo, ali ja sam mrtav by the way, tako da ono, iskreno... Uvek ista priča. Dobro, samo ti omaši, polako, ajmo, bravo, vidiš kako mi to učimo. To se postepeno uči, bešte, džabe pingam, džabe ja pingam, znate kako to ide već. Znači oni su već mrtvi, tako da džabe sam ja pingu.
Ne možemo ovdje... O, se ti drogiraš, bro. Ti se... Pa on beži od kule, evo vidite, ovo retko vidim, ovo retko vidim, ovo baš ono na retkim pojedincima, iskreno. Ali dobro, vete, ako ti tako... Uf, gledaj, ja ću prijem, ja prijem, ja sam mrtav. Evo vidite šta se zove smrt. Nisam mogao ništa. Napisat ćemo mu lepo zato što je poštenica, iskreno. Nisam mogao ništa, najiskreniji umro sam kokjer. Bravo za cara. Realno, brate, realno rek je bio, šta da radimo. Nisam mogao ništa zato što sam dođovo sam... Au, on proziva, pa što ti to... Znate gdje sam se zajebao, trebao sam da ga pustim da me ulta prvi put. Jako mislio sam iskreno Fiora ima malo veći damage, zato što se ovdje desilo. Bože moj, stvarno ne znam što ga ranije nismo pokupili, ali dobro, imamo bar što se tiče tih objektiva, definitivno imamo prednost, tako da to mi je jako drago. Ovo sam morao smajtam onako iz gasa, tako da. Koliko ja nemam sreće, evo ti, koliko ja nemam sreće, odakle iskoči ova Lulu, pa ne mogu ljudi, stvarno ću se oduzeti, brate, bukvalno ću se oduzeti, ja ne znam više kako ovo da izrazim ova moje osjećanje, brate, znači ja ništa uradio nisam, brate, ništa uradio nisam, uvijek. A ovaj se bolje dače. Koliko me nervira ovaj Vukom, brate, kurči se, ne može ništa, ono, baš se kurči, baš ono. Ajde, druže. Ajde, druga. Druškane, ja ultam klona. To kućo, hvala ti Bože, nice. Dobro je, dobro, nisu ni asistencije loše ljudi, polako, bit će bolje, ja vam obećam. Dobro je pogodio da se nalažemo, brate, ali nije ništa sve se bilo, ali. Nego ovaj nije gledao da trči, debil. Koliko mrzimo veliko što se kurče, vratno i ova naša Fiora, ono debil, razumeš, i sad kao... Sad kao good job, on ne zna ni digra, razumeš, ono kao, tako je, ne znam. Mislim, očigledno, pošto umire svaki put sa 2 HP. E, izvinite, auf. Auf, ne mogu više ni da stilam, ljudi moji. Mnogo mi pravi probleme ova Lulu, znači to se nisam nadao iskreno, tako da da. Bože, napravi li kvadru. Bu... Au, kad moram ovako triple da pravim ovdje, brat, je, koliko me ovo nervira, je. Niste svjesni, brate, a ne volim nikako, još... Znaš ono, nikako ne volim, brate, ali nikako ne volim. Ne mogu da asistam ljudi, moram da idem za 5 minuta, ne pitajte ništa, tako da, pakao je. Ne znam kako se ovo desilo, iskreno, loš sam nešto izračunao ovo vreme, tako da eto, ali moramo završiti ovdje. Jebi ga, brate, izvini, moram sada harda malo, izvini, stvarno, ovaj... Mora se ljudi, znači moram da se aktiviram, malo sam se sprdo, znaš, htio sam da pokažem kako je master zapravo slab, to je bio cilj klipa, ali ništa od toga, moramo malo se uključimo, tako da jebi ga. Ako ovaj želi da se fajta, ajde, nek naleti. Meni nije problem, nije frka, sve ćemo rešiti, sve je u redu, sve... Imamo Zessens River, ljudi, ovo je bolesno. Znači sad ćete vidjeti, otprilike, stvarno sprdo sam se malo. Zašto sam htio samo da, ono, nemam pojma, htio sam malo da bude duži game, duđem u taj late game, otkud znam, ali sad moramo malo da se aktiviramo, izvinite. Ovaj, ne znam da li volite vi u ovom fazonu, ja moram malo, morao sam malo, razumeš, znači ja ne volim taj rad, ne volim, stvarno vam kažem, ne spredam se. Ali jebi ga, brate, kad se nameste tako, ja moram završavam game. Jebo, Batali Barona, molim vas, što mi ne veruju ovako, brate. A Batali Drake-a nije bitno, samo dođite mid, molim vas, ljudi. Ja se ne vidim, razbudim, eto kako čovjek umre. Jebem ti retarde buraz, šta radite, što mi ne veruju brate, što mi ne veruju koji... Ja ne znam stvarno ljudi, je li ovo neka kvantna matematika da ovo ne može se razumjeti, znači kvantna fizika, šta je? Šta je buraz? Report Y, naravno Report Y kad sam uzeo 10 kilova da nisam bilo bi Honor Y brate, isti kurac. Ne znam, možda oni ne vide da ja pišem, možda je to. Evo me ovdje, evo me, dolazim, opušteno rokamo ih sve. Tu sam rode, tu sam. Šta radi Pantheon? Evo Maki 2 minuta, džabe, ništa livat ću, nema veze, Batali klip. Ovo neko treba snima koliko ovog ruka.
Ovo je broken, ljudi, ne znam da li ste primetili koliko sam ostao živ ovdje sa 2 HP-a cijel fight. I hvala Bogu da završili smo game, tako da stigao sam i da odradim ovo što treba da radim, tako da ne pitajte mi ništa, ljudi, baš problematično. Surendali su, hvala ti Bože, ja ne znam šta da kažem, ovo o koliko genijalan tim, nisam nikad video, ne pitajte ništa. Vidimo se u sljedećem klipu, molim vas, lajkujte, šerujte, subscribeujte, vidimo se i čao, pozdrav, čao.